Znaš li ko je, ne znaš? Ado Ašro, Ado Ašro. Ude, ja. Šta ima, kako si? Kako si, rekao, jesi dobro? Eto, pomalo ovako. Boriš se? Ovo, borim se. Dobar si, dobar si. Sada malo i zaboravljanje. Pa fatate i zaboravljanje, ja. Malo sam u pameti otišao. Znam čovjeka, ali sve ne mogu imati. Ne dojde ti odmah, ne vjeruj odmah doći. Ne vjeruj odmah. Znaš čija je kuća, znaš? Znam. E, ja sam njegov sin, he. Da. Ašro, sin. Ašro, znam. Ja. Koja je godina i koju beriš? O, ja mislim da je 93. 93. Koje si, kažeš, rodište? Ja sam 27. godine. Aha. A tu ti moraš računati odmah. Pa ja, 27. Ja. Pazi, koja je onda godina? Doleću se i malo kroz zvrkovi. Pa, da je 20, znači lako izračunati, ja. Ja. Gdje budeš, ali si usom budeš, ja? 27. ja sam. Si sad najstariji u selu ili ima neko stariji? Nema. Nema, niko obrao se. Nema, neko jušer, ja sam. Jukun to, jušer. Ja znam što ja Tariku mali zabranim. Idi tamo, igraj se, čikom pričam da te ne vidim, hajde. On se gulio iz lu... Nema, ja sam tako... Kako? Upročuljam, ja sam najstariji u ova dva, tri sela. Dva, tri sela, ja. Gdje si voli? Šta ću da voli, bori se pa... Pa ja, šta ću, ne miriš mi se tako. Ona je... Samo... Ne smije insan... Nemaš nikakve bolesti, ni bole, ni bolova, ništa? Nemam ja nikakve kako bolesti, samo... Ko, eto, ne... Sla sam u nogama. A vidiš dobro još? Ja. Mako je vid bio... Slabiji, ja. Ja, ostavio mi vid. Budeš si usom, ili da sa njima budeš sa sinom, ja? I tako... Boriš se, pa ja šta ćeš? Boriš se, da. Kaže se... Pa gdje ideš gore, ideš malo prohodat će? Idem gore u njivu. Idem gore, pa je ovaj... Trebao mi sirketa... Ovaj, jabukova sirketa. U njega ima jabuka, onda vukovat, dalje pravi sebi sirket, da li ne pravi. Pa bi ti pravio sebi, ja? Ja, godio mi sirke od gra i ovo kupovno sirke, ne valja nikako. A u šta ga mećeš? Ovo kupovno, to je previše, ne valja se. A u šta ga mećeš, u salatu? Ide gor biti u paje, ovaj, ne, on ima sirke, znači u jabuku pokraj mene u njivi. Pa ako neće, brat, da obereš. A? Ja. Ovaj, da li to on bere, da li sebi pravi, pa da mi dam da jedna litara. Ja, pa ja. Ne vereš više, doskoro si radio, ali ja, svašta, ne vereš više. Ne, ja. Nije potrebno, Jusa radi koliko more, u smjene ide. Ja to ne, imam kokoš i kravu sam smaku, ne moram je iznet. Imam malo kokoša, eto, borim se, ostati u konje. Evo ti imam, ne imam ovdje u džepu. Evo ti makar za siče, plati makar siče ovom gore. Ne moj, ja imam para. Pa neke, aj dadi, paj. Hvala ti, imam. Ne imam ništa u džepu više. Ja imam para. Čekaj da ti idem ponijeti još. Pa imaš, dobro, ima i djeca u Njemačkoj, imaš, svugdje. Pomažu te, pošalju. Pomalo, ženi ovaj. I Osman je u Austriji, svi su. Ja. Osman je u Austriji, pa kako on, ono... Kako on ovaj, preko zime ne radi, na štempavanju, onda svako prihodata, evo, mi ne mere doći, evo, nije dolazio 3 godine ima. Pa ja ne mere doći, ljeto sad i korona. Sad mu se zona rada. Ja i korona se. On je tamo u Austriji, ja mislim Osman. Dobro je. I slavno te. Ko će da ti kaže, no kaže, da jesi obroga smrt, a to mi ne smijem iskati obroga smrt.
Bog je tebe da odredio dobro da bude. Pa jo, ko je tu tebe? Sad, to ne smijem, nekako. 93. 94. Ja, moraš nas tu nagurati, prići tu, šta im fali, šta fali. Ja, samo da ne budeš bolestan, da ne budeš zdrav. A tada ima bolesti, pa da iskali su ljudi, to pričaju, iskali smrt. Zabrano, u našoj vjeri, zabrano to da... A će doći kad će doći, ja? Ja. A daj mi reci, ti si isto jedno vrijeme u Austriji radio, mami, kako biš? Ja sam ja radio u Austriji, ja sam ja radio u Švicarskoj. U Švicarskoj, da si bio prije. U Švicarskoj, to sam radio. Imaš njegove i penzije i što, ali nije? Švicarskoj, da sam radio, ona mi je isplatila, ja sam dobio 23.000 na Sarajevo. Ona isplati. Sve je gotovo, ja? To, ako ne radi, to su oni obuštevljali, ona to tebi isplati sve, u jedan put. Zatim Austrija, što sam radio u Austriji. Radio sam 2 leta u Austriji. 8 mjeseci, 16 mjeseci. To mi oni šalju. Šalju? Šalju, da. Svaka im čast. Bili sam dobio djenicu, ali mi bila u Srpskoj, u Doboju, na Arbat karta. Aha. Jedva se me je pronašao. I dobro... Dobro, žensko je otrko 30 maraka. 100. Pogledaj mi, ja sam ovdje u broj 20. Sobu predao. Tako i tako papire, te što traži penziju. Pa vidi mi ima, rekao ovaj... Ako najdeš... Dobro, jesu ako ne najdeš, evo ti ovo 30 maraka, ja sam mi dao 30 maraka. I ona mu pronajde. Pronajde ovaj... Pronajde... E, reko, ima još jedna arbat, imam ja dvije, reko, ove su djune. Dvije karte, ja. I onda ona reče, ja sam ono ženskoj, kaj daj mi jonu kutiju. I ona donese i najde jednu kutiju. I sad ja tuda berem ovaj penziju. Ovaj 44 marke imam svaki mjesec. Pa do. I sad berem se za godinu dana 7 soja nešto. Pa dobro. Aj, koliko platiš nešto? Imam našu 300. Koliko? Naše 300 nešto, koliko? Ja, 350. Pa dobro, i tu si sa sinom, sa snahom. Ja imam para, hvala Bogu. Dobro. Nije mi potrebno da i jedino želim i vrajem tebi koliko treba me, samo ti javi, ja ću tebi poslati. Ne treba reko ništa. Ma jedu. Sjeku, Igor drva neki sjeku.